Pa koga ja to vidim ovde? Dobro veče, drugari, pa dobro mi došli u moj mali, skromni dom. Jedva sam čekao da i mene neko poseti. Znate, ja godinama druge posećujem, ali uvek se obradujem kad neko dođe i kod mene. Imam i za vas ovog puta specijalno iznenađenje. Verujem da ćete se obradovati kad čujete šta je to. Dečice moja, kad smo već kod iznenađenja, zna dobro Deda Mraz da svako od vas voli iznenađenje. Pa, dobro, možda ima i oni koji ih vole manje i neki vole više, ali ja bih želeo da vam ispričam o jednom mom drugaru koji je jako voleo iznenađenja. A to je bio moj drugar Dejan, koji je putovao za raspust kod bake i deke. Njegova priča je izuzetno uzbudljiva. Kad bolje malo deka razmisli, pa i on je imao slične priče. Jel želite da je čujete? Nisam ni sumnjao. Pažljivo slušajte šta ću vam sada reći. Dejan je bio u školi i čekao je da zazvoni poslednje zvono te zime. Naime, bližio se zimski raspust i Dejan je jedva čekao kao pravi dečkić da dočeka zimski raspust kod bake i deke. Deco, jel znate gde su živjeli njegova baka i deka? Na jednom lepom, predivnom selu, gde su imali čak i svoju farmu. Na farmi su imali krave, puno sena i Dejan je uživao u svakom momentu koji je proveo sa bakom i dekom. Sedeo je u školi, bio je zamišljen i samo je razmišljao, kad će to zvono da zazvoni? I deco, jel znate šta se čulo? Da, deco, dobro ste čuli. To je bilo školsko zvono koje je označilo početak zimskog raspusta. Jupi! Hura! Mogli ste da čujete celim ulicama u gradu u kojem je Dejan živeo, jer su deca proslavljala raspust koji ih je čekao. Tako je i Dejan požurio kući da ga mama i tata brzo pošalju na voz da bi otišao u selo kod bake i deke. Spakovao se, krenuo i seo je u voz. Znate, deca, kako vozovi znaju da štruckaju i da se drmusaju, i tako je i Dejan gledao pejzaže, uživao gledajući kroz prozor, a onda je utonuo u san. Neko ga je probudio. Bio je to jedan čika sa plavom kapom i plavim odelom. Ne, vidim da neki od vas misle da je to čika policajac. Nije, deco, ali vi znate ko radi u vozu? To je bio kondukter Joca, koji je probudio Dejana i rekao mu, sledeća stanica je stanica u kojoj te čekaju tvoji baka i deka. Dejan se razbudio, protrljao oči i spremno uhvatio svoju torbu i obukao svoju jaknicu. Pre nego što se voz zaustavio, Dejan je gurnuo ruku u svoj džep i proverio da li je poneo važnu stvar za njegov tajni plan. Nisam vam, deco, rekao da Dejan ima i tajni plan? Da, to je bio njegov plan koji je dugo pripremao. Ali nešto ga je prekinulo u njegovom razmišljanju. Voz je stao i ljudi su polako počeli da izlaze. Dejan je žurno uzeo svoju torbu i krenuo je i on napolju. Kada je izašao, video je baku i deku koji su ga srećno čekali, veselo mu mahali, a deka je čak i povikao, eno ga naš unuk koji putuje sam vozom, ne boji se da bude sam. Dejan je naravno, deco, bio ponosan što je deka ga tako pohvalio pred svima. Krenuli su zajedno do dekine i bakine farme, a Dejan im je prepričavao kako je interesantan bio put. Sve do onog momenta dokle nije zaspao. I konačno stigli su na farmu.
Deco, bilo je to prelepo imanje. Bilo je skoro već noć kada su stigli i Dejan je već bio umoran, pa je pomislio kako bi bilo lepo da večera i da hode na spavanje. Važno da je on srećno stigao. Deco, Dejan je večerao zajedno sa bakom i dekom i onda je otišao na spavanje. Dok Dejan spava, mogu da vam ispričam koji je to bio njegov tajni plan. Naime, Dejan je slušao od svoje učiteljice priču o Božiću. Slušao je priču o Isusu koji se rodio kao malo dete u štalici. Kad je Dejan to čuo, pomislio je, vidi, pa i moji baka i deka imaju štalicu. To znači da će se on za veče Božića roditi u štalici kod bake i deke. I Dejan je naravno bio ubeđen da će se to desiti. Zato je poneo jedan specijalni poklon da da Isusu kao poklon za rođendan. Deco, ali Dejan nije znao da stvari baš neće biti onakve kakve je on planirao. Jel znate šta se kasnije desilo? Evo, sad ću vam ispričati, nemojte da ste nestrpljivi. Deco, svanulo je jutro, Dejan je ustao, proteglio se, kako sam se samo naspavao, rekao je. Srećno je pohitao u kuhinju, tamo ga je već čekalo toplo mleko i lep doručak. Kada je jeo, pridružio se svom deki koji je bio u štali i već polako hranio njihove krave. Dejan je voleo da pomaže deki. Voleo je miris sena, voleo je svaku kravu, čak ih je znao i po imenu. Njihova imena su bila... Pa čekaj, zaboravio sam, ne mogu sve da pamtim, ali znam da su bila lepa. I tako je Dejan ceo dan pomagao deki, ali je stalno razmišljao o svom tajnom planu i čekao to božićno veče da on dočeka Isusovo rođenje i da mu da poklon. Pa jesam vam rekao koji je to poklon? Deco, Dejan je bio spreman da pokloni nešto što je najviše voleo. Gurnuo je ruku u džep, uzeo i otvorio ruku i video. To je bio njegov omiljeni autić, automobilčić koji je on dobio od svoje mame i tate i on je bio spreman da ga pokloni jer je znao da Isus nije bilo ko, da je neko ko zaslužuje velike poklone. I tako Dejan je jedva čekao da se desi ta čuvena noć. Ali prekinulo ga je u nešto u tom razmišljanju, to je bila baka koja je vikala: "Deko, Dejane, vreme je za ručak." Nakon bakinog divnog ručka, Dejan i njegov deda su uradili još nešto na farmi, a onda je brzo došlo vreme i za večeru. Za večerom je deka rekao: "Dejane, da li znaš koje je danas večer?" Dejan je razmišljao: "Pa ne znam, deko, je li danas nešto posebno?" Deka je rekao: "Dejane, pa danas je Badnje veče, veče kada ćemo pričati priču o Isusovom rođenju." Dejan je pomislio: "Večeras nikako ne smem da spavam, već kad baka i deka zaspe, ja ću da odem u štalicu i prvi ću biti koji će Isusu čestitati rođendan." Nakon što je deka ispričao priču, svi su otišli na spavanje. Međutim, deco, Dejan je nešto čudno držao pored kreveta. Bio je to lavor sa hladnom vodom. Na svakih 15 minuta Dejan se umivao da bi se razbudio, da slučajno ne zaspi i propusti taj važan događaj. Kada je već čuo da su i baka i deka legli, polako i tiho je ustao iz kreveta koji je malo škripuckao, ali je bio tih, navukao je svoj teški kaput i krenuo je u štalicu. Došao je blizu štalice, slušao da li će nešto da čuje, a onda je ušao unutra. Deco, jel znate šta je video? Pa ništa, samo krave i seno.
Pomislio je Dejan, pa kako nema nikoga? Da nisu možda zakasnili. Pa dobro, kad sam već tu, sačekat ću. Seo je lepo na seno i bio strpljiv. Međutim, deco, ništa se nije dešavalo. On je čekao i čekao i razmišljao je, juče je ova štala drugačije izgledala. Tu smo bili deka i ja i krave, a večeras će biti gužva. Sigurno će se pojaviti i Josif i Marija, pojavit će se možda čak i mudraci koji će doneti poklone. Bit će to prava družina ovde. I tako razmišljajući, deco, Dejan je zaspao. Zaspao je na slami i uživao. Deco, Dejan je odjednom čuo da ga neko doziva. Dejane, Dejane. I taman, kad je počeo onako da otvara oči, pogledao je i vidio je neverovatno nešto. Krava ga je dozivala. Krava koja govori, pomislio je on. Kad je malo došao sebi, vidio je, pa to nije krava, već je to moj deka. Deka je rekao, Dejane, pa šta ti bi da spavaš u štali? Baš smo se zabrinuli kada smo jutros vidjeli tvoj prazan krevet. Dejan tada je odlučio da više ne može da krije svoju tajnu i svoj tajni plan i ispričao je dedi šta je on u stvari tražio u štali. Deco, Dejanov deka je bio jako dobar čovjek. Nasmejao se na to i odlučio je da ne pomuze odmah krave, već pola sata je odvojio da Dejan objasni priču o Isusu. I tako je deka objasnio Dejanu priču o Božiću. Objasnio mu je da se Isus već jednom rodio u štalici i da je bio malo dete, ali da nije ostao malo dete i da se neće ponovo roditi u nekoj štalici, pogotovo ne njihovoj. Deka je objasnio Dejanu da je Isus postao čovjek, i to ne običan čovjek, već čovjek koji je voleo ljude, koji je svima pomagao, ali koji i nama danas može da pomogne. Tako je objasnio Dejanu i to da pravi Božić znači shvatiti šta je Isus uradio za nas. A znate, deco, šta je on uradio? Mnogo. Vi znate da mi dobijamo poklone za Božić. Dobijamo ih zato što je Isus bio naš poklon. Naš najveći poklon koji smo ikada mogli da primimo. Da, deco, dobro ste čuli. Isus je dao svoj život za nas. Za celo čovečanstvo. I on je to uradio da bi mi mogli da budemo bolji ljudi. Oslobodio nas je od greha, od lošeg života, od laganja, prevari i raznih ružnih stvari. I tako je deka objasnio Dejanu da najveći poklon koji Dejan može Isusu da danas da, jeste da svoj život posveti njemu. Na taj način što će slušati mamu i tatu, što će biti dobro dete i voleti druge ljude oko sebe. Dejan je shvatio ovu priču. I od tog dana za Dejana Božić je bio posebni dan, jer se setio šta je Isus uradio za njega. Deco, ja verujem da i vama Božić poseban dan. Za mene jeste. Ja ću vam ispričati još priče o tome zašto je za mene Božić poseban dan. Deco, zar nije divna ova priča? Ali nije poslednja, ima ih još mnogo. Ja bi vam rado ispričao još jednu priču, ali moram sad da idem da proverim jesu stigla vaša pisma sa vašim željama. Vidimo se uskoro, budite mi dobri, ćao.